Vidi što će se Master Plan okupili se na novo Master Plan. Master Plan. Sama je začetak ove sportske aktivnosti. Gospodin Zeba, dobar dan. Za početak, objasnimo malo pravila. Pravila su smetiva ko vodi. Master Plan. Aha, kažite nam, kakvi su vam planovi svakako? Pa ja planiram patentirati. Tu ćeš ti patentirati. Tu ćeš ti patentirati.